U svakoj. Ima toga, znaš koliko se da kupilo to. Ti da danas ideš da prekopavaš po Hrvatsku, ti ćeš da nađeš još cirkulara, cirka negde do, možda do 4-5 vagone da se nađe. Staro te oružje, kaj se još. I može da se puca iz njega, sve se. Drže ljudi, drže nek se nađe, znaš, za svaki slučaj da se nađe. Ne da je dragi Bog da zatreba. Ali ima, ima, ima. Sad da ja sve sakupam, ću da sakupljam, pa ćemo da vidimo onda kako ćemo stići.